Okej, lepa pesmica, nikada više. Boga mi, muškarci su odmah poludili za tobom, čim si se ti pojavili na takmičenju Zvezde Granda i što znači da su muškarci imali ukusa. Da, ti si definitivno bila lepa, zbudjušna i ostala. Da ne krenem da te pijem, znaš, ali kad smo već kod muškaraca... Ja znaš šta, mislim da je muškarcima, ne znam, mislim ti si muškarac pa možeš to bolje da mi objasniš, ali mislim da ponekad možda čak nije toliko važan neki fizički izgled, jer je sigurno da postoji mnogo devojaka koje su možda izgodnije od mene i lepše od mene, ne znam, imaju veći grudi od mene i tako što im nije mnogo teško, ali ne mislim da se negde muškarcima sviđa ono nešto, znaš, neki osmeh i nešto u očima. Da, pogotovo ti svi gledaju osmeh i oči kad ti pogledaju noge. Ja mislim da svi to gledaju, da. Hoćeš da kažeš da ja živim u zabludi. Da, pa znaš šta, volio bih da ti kažem samo jednu stvar. Žena se zaljubljuje slušajući, a muškarac gledajući. Tako da ti to ne mogu da verujem. Tako da si ti slušala tvog dečka. Ja sam odrastala onda. Da, Milana, on je tebe verovatno gledao. No, on je mu nešto kasnije. Ok, muško-ženski odnosi, sećaš li se prve simpatije, prve ljubavi? Pa ne mogu se setiti. Ne mogu da se setim, ja samo pamtim Milana i to je sve što je bitno. Imaš amneziju, hoćeš da kažeš. Nešto mi lupilo po glavi, ničega se ne sećam. Da li se sećaš, ja imam podatak, ti si se prvi put ljubila u 18. i 19. negde godine. Pa mislim, to govori dovoljno o svemu. Nisam bila taj tip koji pati za naš... Ljubljenjem. Za ljubljenjem, za dečkom, za ono, imati dečka i tako. Da, postojale su te neke simpatije kao i sve devojčice, mislim i sve klinke, mi smo bile glupe i tako, ono. Zaljubiš se, u stvari nije to ni zaljubljivanje, to su, postoje je, na primjer, jedan dečko u školi koji se sviđao svim curicama i mi smo sve bile zaljubljene ga i to je, misliš da je to kraj života, kraj svega. I ono, obično završi kao neki zanatlija posle, da, kao... Ma ne zanatlija, nego shvatiš da ono ošće nije ni lijep, ni ništa, ono, kad prođu neke godine ne znaš si zašto je on to... kao bio neka faca. Mislim, ako se može nazvati facom u drugom razredu osnovne škole, trećem. Okej, kako si kada se zaljubiš? Da li si previše emotivna? Da li si ljubomorna? Emotivna sam, ali nisam ljubomorna. Nisam uopšte ljubomorna, ni, evo sad, mogu da pričam samo o svojoj vezi sa Milanom, jer ja zaista nemam iskustva. Šta se uvatila za Milana? Milan je tu, pa je tu, nego... Ja se samo njega držim, jer pre njega ništa nije postojalo, ali posle njega ništa neće postojati. I ako ne daj Bože raskinete, onda će da je pitima pevaš drugu pesmu. Pa nećemo raskinete, Milan je moja ruža, čali mi se na oruža. E, ne znam što sam htjela da ti kažem, ali... Da, emotivnost. Pa ja sam emotivna, ali ljubomorna nisam. I meni uopšte nije ono ljubomora kao... To mi je u stvari izgovor ljubomora. Ono mora da postoji da bi kao, ne znam, shvatio da je to neko bitno netačno. Ljubomorni su samo ljudi koji su nesigurni u sebe. Ne znam da li si ti ljubomor. Ti si, evo, na primjer, tenica ljubomora. Ali ja ne znam zašto bi ja bila ljubomorna. Pa ne znam, nija. Ba, Boga mi, a on je ljubomoran. Ne, nije. I dobro, eto... Ne, samo takva veza može da funkcioniše dugo. Mislim, ako je postao neka ljubomora na početku, ne vidim uopšte razlog za tom ljubomorom i uvek se kasnije ispostavi da ta ljubomora može samo da prouzrokuje bespotrebne tenzije, svađe, probleme, tako da je toga već četiri godine. Šta ćemo sa tim da... Pola novinara je i dalje ubeđeno da je vaša ljubav, veza, neka trik priča. Pa vidi, znaš šta, za ovih, ne znam, eto koliko je, četiri godine, koliko smo zajedno, stvarno je toliko tračeva. Pa mislim, ne znam šta bi ti rekla, ako je, ne znam, pokušaj se staviš na moje mjesto, zamisli da i posle četiri godine veze nekome nešto dokazuješ, ono, ja nemam potrebu da bilo kome stvarno pokažem i dokažem, da ubeđujem da smo zajedno. Milan i ja. Mislim, mi najbolje znamo kako nam je, a s druge strane, toliko je stvarno laži i tračeva raznoraznih o nama i o našoj vezi ispričano da mislim da publika vrlo dobro zna. Publiku ne možete prevariti i oni nisu nasedi na te laži, upoznali su nas u pravom svetlu, vole nas i vole da nas vide zajedno, tako da mislim da bez obzira šta sada se napiše, da ljudi neće verovati u to. Apropo toga što vole da vas vide zajedno, kad ćemo imati neku priliku da vas vidimo konačno zajedno? Kad smo kod toga, da. Pa ne, ja mislim da si ti primetio kao i naša publika da Milan i ja stvarno
nismo jednostavno u tom fazonu da kao sad idemo mi... Mi nismo jedno za drugo, znaš, šalim. Da, idemo sad zajedno na sve moguće promocije, ono, događaje, slikanja, jurnjave. Nas često jure paparaci, paparaco lovi, potere i sve živo da bi ono kao nas snimili zajedno i tada uspeju da nas uhvate i valjda da se uvere u to da zaista mi provodimo vreme zajedno, jel te? Ali ono sad da mi namjerno i ciljeno idemo ono kao ajde da nas znamo da će biti tu novinari pa da nas sliko, evo vidite, zajedno smo stvarno, nismo u tom fazonu, ali evo kod tebe mogu premjerno, ako ekskluzivno da najavim, ako nešto ništa protiv, nešto što će možda obradovati naše fanove ako se bude desilo. Što? Uzet ćete se. Ako se ne bude desilo nikom ništa. Što, verite? Ne, nije, ne, nema veze s tim, ali onako, pošto nas često pitaju, ono, kad će neki duet, kad će nešto, eto, možda bude nešto, ali ako se to nešto bude obistinilo, bit ćemo jako srećni i mi i naši fanovi, ali eto, ne bih da prejudiciram. Da, pa super, znači pevat ćete duet. Ono, od svega što sam rekla, ono kao, pevat ćemo duet. Da, to u pitanju. Pa ne bih da otkrivam. Pa je lepa ekskluziva, čovječe, praznike. Ne bih da otkrivam. Ne bih da otkrivam, ali ako kažem da će naši fanovi biti srećni, jer žele da nas vide zajedno, i ako se to bude desilo, vidjet će nas zajedno, ali potom, potom. Dobro, će biti pesma brža i usporija. Ko je radio pesmu i tako dalje. Čekaj, stavite, evo, ja sam najavila nešto, aj, kod tebe će biti sigurno premijera, ako bude bilo. Neće vas zvati. Neće vas ni zvati. Koje vas uopće zvao? Ja se nudim. Šalim se, naravno. I Milaču, moj veliki drugi prijatelj, nego da te pitam, kada si ti skontala da si popularna? Koji je taj prvi moment kada si rekla, joj, Rado Manojlović, pa ti si popularna? Pa mislim da to bilo još u takmičenju za Zvezde Granda, jer je to nekako velika euforija bila i mi smo samim tim kroz to takmičenje već postali onako poznati i vidiš jednostavno kad vrište gde god da se pojaviš, znači da tu ima nečega, ono kao prepoznaju te. Inače sam ja bila dugo, mada i dan danas to ponekad mislim da mene ljudi onako ne mogu da zapamte, ne mogu da me prepoznaju bez šminke, ali onda se ubedim, uverim u suprotno kad onako pokušam da se takvim, ali... Pa kad te gledaju noge, čoveče, po nogama ti uvijek prepoznaju noge. Ne, znaš što mi kažu, ja nekad stavim na oči kao kad hoću prođem nezapaženo, ali onda se nasmejem ili progovorim i to je to, Rada! A je rekao, šta me je sad odelo? Osmeh. Ali ja ti kažem, to je taj osmeh ono, o čemu ti pričam. Ti da mi misliš da nije, ali dobro. O tom osmehu se mnogo pisalo. Dakle... Mnogo mi je i koštalo. Koja je to varijanta? Šta je to? Pa to je varijanta, ima tu jedan zubar. Varijanta je malo skuplja, ali dobro, vredelo. To će trajati sad. Trajat će onako. 5 godina. Tih 20. Pa rekli su mi 20. Ako bude bilo 5, ima da ih duže. Onda ćeš skinuti i nositi da reklamiraš. Za te pare. Ne. Pa ja sam generalno imala problem sa tim. To sad svi znaju. Imala sam malo... Onako, svako je vodio svoju politiku na svoju stranu, u zubi. Ali mislim da je, to sam pre svega uradila zbog sebe, da bih bila lepša i sebi, a naravno kad si lep sebi, onda se lepši lepi drugima. Da, tako stavite. Ti si fenomenalna sebi. I onda, ja inače mnogo volim da se smejem i stalno se smejem i na neke tuže stvari se, ne posmijem, nego gledam da, ne, sačuvaj Bože, ja ne znam šta je, ali mislim da je dobro smejeti se jer onda... Deluješ pozitivno i ja sam u stvari onako, lek i za druge, znaš. Lek za dušu. Lečim ljude. Ti znaš i tužno da se smeješ. Pa jeste, znaš, i na neke tužne stvari moraš malo nekad da se nasmeješ, pa makar i odglumio, ali možda će ti biti lakše ako ne počneš odmah da plačeš. Pa super, zato se ti smeješ mojim fazonima uvijek. Upravo. Dođem od muke da plačem, ali ono, nasmejem se i onda kao to prođe tako. 10 ispod 0 napolju. Da, veliki tvoj hit. Jeste, jeste. Pa dobro, može.